Zdravo svima, dobrodošli na kanal Banelone. Stigla je duvaljka entry level, što se kaže, ZD8908. Znači duvaljka Hot Air Station, navodno do 500 stepeni temperaturu izbacuje, a sad količina toplote zavisi od kakvog ovog ventilatora imamo ovdje. Znači nije na kompresor, nego ima ventilator koji je, pretpostavljam, nalik onom u laptopovima. Dobijemo 3 nastavka i naravno duvaljku, držač i ovo switchersko napajanje sa nekom elektronikom ovdje koju možemo da podesimo na koliko želimo stepeni da grejemo grejač. Ja sam to već otvorio, naravno morao sam da probam prvo da vidimo o čemu se radi. Tehnički podaci, visina, širina, dužina, protok vazduha 24 litra u minuti. To nije nešto puno i video sam po ovim gde su ozbiljnije duvaljke da ide to do 120 litra po minutu. Za tako veliki protok vazduha potreban je i jači grejač, inače bi samo hladili ovaj slabiji grejač sa većim protokom vazduha, tako da mislim da je ovo ipak izbalansirano, a ovaj grejač je 300 W. Dakle, entry level, probao sam već neke sitnice, sad ću da vam pokažem kako to ide. Sastavljena ova stanica, ima gumeni fleksibilan kabel ovaj napojni, znači to je super. Ovaj držač se montira sa strane, on ima neki verovatno Hall senzor, znači kad naiđe magnetno polje, senzor prepozna da je tu ova duvaljka i prebaci stanicu u sleep mod kada se samo čuje ventilator dok se ne ohladi skroz i ugasi se i ventilator posle. Znači simpatično rešenje, a ovo je ovde navodno crevo, u stvari nije crevo nego obično izolacija za kabel, da liči na ove profesionalne duvaljke kroz koje inače bi prolazio vazduh komprimovani. Nije posebno teško ovako za držanje, meni odgovara, sad ne znam za neki duži rad ili non stop sa tim možda bi to bio problem, ali ovako za ponekad da popravimo neku ploču ovako sa sitnim delovima, mislim da je ok. Ovako izgleda bez nastavka, a nastavci naravno se samo nabiju ovako ovde. Imamo još ova dva za sitnije i krupnije stvari. Ovde uvlači vazduh kroz ove rupe i lansira ga kroz grejač ovamo. Podešavamo temperaturu i na potenciometar analogno povećamo ili smanjimo napon na ventilatoru da duva više ili manje. Pozadi ima prekidač on-off. Evo ga, trenutno je u sleep modu, ali duva svejedno trenutno za start. Evo ga, kad sam skinuo, počinje da se greje grejač na 353 stepena. Počinje da se greje i osjeća se onako poprilično. Protok vazduha je stavljen na pola. Znači, ako možemo da čujemo, a možemo, minimum protok. Veoma malo duva, ali i mnogo toplije izbacuje veću količinu toplote. Sa malim zakašnjenjem elektronika reaguje na podešavanje, što ne smeta ništa, čak mislim da je simpatično. Ovo je full 24 litra po minuti, pa mislim da nije to tako slabo kako deluje na papiru. Evo, ako možemo da steknemo neki utisak koji je to protok vazduha od 24 litra po minuti. 350 stepeni, zašto toliko? Pa već sam probao, kažem, pokazat ću im kasnije. Smatram 350 sasvim dovoljno za ovo što su ove sitne kondenzatore, diode i to po ploči. A za neke možda čipove i to, mislim da bi trebalo se poveća na maksimum, jer je vrlo nezgodno odlemljivati čipove, jer ploča usisa mnogo toplote i treba baš ozbiljna mašina za neke čipove veće da se odleme. Dakle, malo ću ovo da pomerim sa strane. Evo ga, ulazi u sleep mod, počinje da se hladi i kad se ohladi ugasi se i ventilator.
Ventilator se ugasio posle par minuta, u sleep modu je. Ako ćemo skroz da ga isključimo, morat ćemo pritisnemo dugme pozadi. Stanica je na 358 stepeni, protok vazduha na polovinu otprilike. I evo, baš mi se ne sviđa ovaj kondenzator ovde. Jedva čekam da ga skinem. Sa lemilicom, pa i mogli bi da ga skinemo, zagrejemo ga i to je to, ali već ove malo veće komponente, odnosno sa više pinova, to se dosta komplikuje, znate i sami, sa lemilicom koja je prekrupna za ovakve stvari. I ajde idemo da probamo ga odlemimo. Znači stavio sam ga, rekao sam 358 stepeni, približim ga ovako najbolje pod pravim uglom i nekih 2-3 mm iznad. Već vidim kako se sija, nadam se da vi vidite kalaj, pa bi mogli da ga uklonimo ubrzo. Evo ga. Koliko nam je bilo potrebno, pa ne znam, možda ide, pošto nisam ga držao, ali oko 20-30 sekundi da se zagreje na pola protoka vazduha i na, da kažemo, pola temperature, odnosno 350 stepeni. Mislim da je to sasvim u redu. Sad, pošto nam je topla i ploča, mislim da će ovo, recimo, ovaj tranzistor, pretpostavljam da je tranzistor ili dupla dioda, još brže da ide. Evo, ovo je još kraće trebalo, jer kažem opet već je ploča bila zagrejana. Ajmo sad, odleti. Moram pazim na ovo da se naviknem da će da odlete neke komponente. Ajmo ovaj malo veći, ovo je regulator napona 5 V, da vidimo kako ćemo njega da zagrejemo. Znači ovo je samo proba, ne stavljam flaks, pastu, ništa ne stavljam, samo ovako grubo da vidimo o čemu se radi, kako radi ova dovoljka. Evo ga, odlično. Odlično. Sad naravno ovaj kondenzatori, oni hoće da puknu, znači moramo pazimo da ne ide toplota na njih. Zato postoji posebna ona traka, Kapton traka, koja štiti od temperature, ali vidjet ćemo to o tom potom u nekom drugom klipu. Znači ove stvari koje obično odu u auto, to su MOSFET-i, kondenzatori ovi mali i tako. Ako ode čip neki grafički, toga nema ništa od popravke. Možda čak i za konektore, mislim, još nisam probao konektore, to nije ni važno sad. Ajde da probamo ovaj MOSFET, evo ga recimo ovde. Ovaj pored sam već lemio, vidio sam kako to ide. Ajde da probamo ovaj drugi. Ok, ovo je potrajalo malo duže, jer nisam držao baš pod pravim uglom, zbog nosača kamere, ali i zato što ovaj deo ploče je hladan. Tako da, ok, nema veze, oko minut je trebalo, nije važno, skinuto je, može i da se vrati, super. Ova temperatura može lako da ode gde ne treba, i evo malo sam
ulepšao ovu svoju mini radnu podlogu. Videli smo da ovo funkcioniše, može. Nadam se da će da mi služe dugo vremena, a i ako ne, popravit ćemo ga